Dobro večer, dragi moji. Evo Dani ponovo sa vama, uživo iz svog kreveta. Kako ste, šta radite? Evo vidite, moja nova boja kose. Šta kažete za novu boju? Ljubičasto. Jel vam se dopada da čujem? Slobodno kažite i ne lažite. Da. Jel vam se dopada? Dani je nova ljubičasta. Boja. Jel vam se sviđa? Da. Malo ljubičasto, kakva nova frizurica, prelepa, hvala puno. Znači, sviđa ti se. OMG, prelepo, hvala. Sad sam kao Buba Miranović od pre 20 godina. Ona je imala tako ljubičasto. Ćao, Daki, kako ste? Evo, dobro, super, kako si ti, kako ste svi vi? Šta se radi? Eto, Dani malo ajde da probaju ljubičasto i tako. Šta kod vas ima novo? Šta ima novo? Jel vam se sviđa boja? Ili vam se ne sviđa? Super, hvala. Kako si, Nina, ti? Šta ima novo kod tebe? Prelepa ljubičasta, hvala. Učimo. Šta učite? Koji predmet? Šta to učite? Da čujem i da vidim. Slobodno kažite. Prelepo, hvala. Psihologija, pa nije to teško. Nije psihologija. Ja malo ležim, uključivala se uživo na fejsu, sad malo ovdje i tako, eto. Pa bila se pre toga farbala i eto. Šta si ti završila? Ja sam završila mašinsku školu. Pa višu poslovnu smjer, menadžment malih i srednjih preduzeća, eto. Opa, mačkica, ajde, pevaj. Šta da pevam? Sinoć sam pevala, ako si pratio uživo live sa Instagrama, pevala sam. Ne mora baš svako večer da se peva. Pa posle da se zeva. Slobodno postavljajte pitanja da čujem. Slobodno. Ima jedna pesma. Slobodno. Je li teška ekonomija? Pa ne znam, mislim da jeste. Ja nisam završila ekonomski fakultet, niti me to privlačila, sam višu poslovnu za mala srednja preduzeća, menadžment smjer. Eto, imaš li dečka? Nemam dečka. Nemam, puno udvarača ima, ali dečka nemam. Eto. Je li teško pravo? Pa ne znam, pravo, svi kažu da je pravo jako teško, baš. Kako pokazati dečku najbolje da ti se sviđa? Lutka si, Božija, hvala. Pa šta znam, treba biti iskren, otvoren, direktan, eto. Ajde, pevaj, pjevaj. Pjevaj. Šta sam malo da se setim, šta? Sino si super pjevala, hvala. Ajde,
Ajde, pjevaj. Pevaću. Pevaću. Pevaj neku ciganku, belu ciganku. Ana Bekuta. Trova višnja. Belu ciganku. Pa ajde, može malo samo. Hoću kuću da mi kupiš, da me maziš, da me ljubiš, sa mnom ništa neće da te boli i tvoja će majka da me voli. Ispred kuće skupa kola, sve što imaš delimo na pola. Za mene se Bogu moli i tvoja će majka da me voli. Bela ciganka, tebi bit ću ja, koštaću te, ali nikada ne žali. Bela ciganka, tebi bit ću ja i zavidet će svi što volimo se mi. Bela ciganka, tebi bit ću ja, koštaću te, ali nikada ne žali. Bela ciganka, tebi bit ću ja i zavidet će svi što volimo se mi. Eto, hvala, savršeno si, hvala. Hvala, i boli me glava. Prijavi se za Zvezde Granda. Ma, ko je Zvezde Granda? Ne, to me ne zanima, Zvezde Granda. To me ne zanima. Eto. Šta još ima novo kod vas? Šta misliš o japanskom iscrtavanju obrva? Šta je ovo? Za drugi krug je ovo. Voliš li više Cecu ili Jelenu Karleušu? Ti si već zvijezda, da. Šta misliš o japanskom iscrtavanju? Pa iskreno ja imam to japansko iscrtavanje, vidiš. Sad treba da idem na korekciju. Još malo. Ovo sam radila prošle godine. I jedno se dopada. Sad trebam kažem uskoro i na korekciju. Šta misliš o LGBT? Šta je LGBT? Volim i Cecu, ali si me pitao da li više volim Jelenu Karleušu ili Cecu. Ja sam rekla Jelenu, a volim i Cecu da slušam i sve njene pesme. Eto. Razmišljam o tome i ja, lepo izgleda, zato pitam. Hvala. Ali imaš tamo dve solucije. Imaš sa nožićem i sa mašinicom. Ja sam radila sa mašinicom, zato što sa mašinicom duže traje. Ako radiš sa nožićem i crtavanje obrva, to mnogo slabo traje i jako malo traje. Pederi, pa i sve mislim najbolje iskreno. Nemam ništa protiv njih, niti sam ikada išta imala protiv njih, eto. Koliko koštaju obrve? Pa, nije bitno. Koliko koštaju? To je gej populacija. Znaju žene koliko koštaju. Ti nisi žena. Hvala, nema na čemu. Znači, dopada vam se ova ljubičasta. Malo za promjenu, inače ovo će da se ispere. Ovo je boja koja se ispira, znači nije to trajna ljubičasta. Čisto malo za promjenu. Eto. Šta još ima novo? Šta voliš da jedeš najviše? Haha, upravo si, pa da. Volim svašta da jedem, volim sarmu. Volim kiseli kupus sa subim rebrima i sa slaninicom. Volim i piktije, volim i piktije. Hoću ja pramonove svjetlo plave, žene vole promjene, da. Voliš li krmetinu? Volim sve. Misliš svinjetinu? Sve da ne voli, ali slatko najviše. Eto. Šta još ima novo kod vas?
Voliš li baklave? Pa baklave slabo. Jesi bila nekad sa ženom? Ne. Šta si pojela sve danas? Munjenu papriku sam kuvala, pravila i tako nešto slatko, ništa posebno. Šta si ti jeo? Šta si ti jeo? Dan je mala beba. Dan je mala beba. Kreni u teretanu, hoću. Čime se ti baviš? Kad mi kažeš u teretanu, si trener neki, šta si? Ja sam grašak i pljeskavicu. Zašto ne pustiš kosu? Pa pustit ću. Imala sam ja i dugačku kosu do ramena i tako. Sve neke transformacije sam dosta menjala. Razumeš li se u horoskop? Pa, Boga mi, razumem se. I tekako. Šta si u horoskopu? Ja sam fitness instruktor, pa pretpostavila sam, gdje, u kojoj teretani, je li u Beogradu ili negdje dalje. Koje si godište, eto? Devica. Ja sam strelac poznak bik. Evo samo malo, možeš meni nešto reći, nešto o blizancima, strelac, jao, Kragujevac, o lepo. Kragujevac, strelčevi su jako nezgodni, ajde, pa nisam ja astrolog, ali se razumem, ono koliko ja znam, koliko pratim i koliko sam čitala, eto. Pa strelac voli da je sve on u pravu, voli dosta da se pita, voli da je u kuhinji maher, voli da sprema dosta, brižan, ali voli da ima, da mu je sve pod kontrolom, da drži ruke, kako da kažem, da drži stvari u svoje konce, da se sve pita, da sve zna, da sve ga interesuje i tako. Blizanci. Pa s njima može se naći neki zajednički jezik. U suštini nisu loši. Muškarac rak kakav je. Pa on je nešto miran, povučen, tih, ali u ljubavi zesnut onako. Da, drži stvari u sve ruke, ne konce, da, to sam htjela reći. Device su jako uspešne u svojim poslovima, jako privlačne, to znam, jako su dobri prijatelji. I u ljubavi su jako ženskaroši, vole da mijenjaju ženske, zašto u ljubavi zeznut, Pa, šta znam, moraš da ga kontrolišeš dosta, moraš da ga pratiš, taj voli žene, a i one njega. Jeli da su Bizanci najlepši. Oni su sanstveni zavodnici. Eto. Ja volim da pročitam horoskop, ja sam Vodolija, po znaku Škorpija, 26. januar, 86. Ja imam 31 godinu, eto. I onda čitam, volim da sam, da pratim to sve za svaki horoskop. A kakvi su rakovi? Tako je, Dani. Rakovi, pa oni su onako tihi, mirni, šta znam. Ti si kraljica, hvala. Kao da imaš 20 prelepa. Hvala, izgledaš mlađe, hvala. To mi većina kažu. I prijatelja i poznanika, iskreno.
hvala. Pa ne govorim ja za čabe, ja sam mala beba. Ja sam mala beka i treba mi jedan deka. Šalim se, to. Smijeha nikada dosta. Ja malo zalegla ovako. Jer gledate nešto na TV-u, jeste gledali nešto danas. Iskreno nema puno šta ni da se gleda. Stari čovjek, da. Ajde peva, ja ću prvo od srce. Draga Dani, bravo što si uvijek nasmejana i širiš dobru energiju. Hvala. Hvala puno. Pa ovo nije veče sada se peva. Sinoć sam pevala, ne moram stalno da pevam. Što nisi gledao sinoć live uživo? Šta misliš o Saraji? Sve najbolje. Šta imam da mislim o nekome loše? Sve najbolje. Šta ti misliš o Saraji? Da čujem. Šta ti misliš? Jesam, hoću još. Pa drugi put, prelepa je kao ti, hvala, dobro veče, pevaj uvijek, pevat ću. Malo pre sam pevala Belu ciganku. Jer vi volite stoju, volite Janu. Zato što si najbolja u tome, hvala, prepozitivna si, hvala. Hvala, možda me večeras zaboli glava. Ja volim da se šalim duhovita, sam i na svoj račun i na tuđ. Ali nisu svi duhoviti, neko drugačije shvata tu šalu, neko dobro, neko loše. Ali dobro, je li ti hladno? Nije. Nije. Evo imam ovdje nešto. Moja jedna slatka igračkica. Evo je. Može da nešto otpevaš specijalno za mene po tvom izboru? Pa može, ali ne znam šta više. Kako vam se čini? Ovo je iz Coca-Cola bilo nagradna igra prošle godine. Ajde, pevaj, sad ću. Iz Coca-Cola sam ovo izvukla i dobila na poklon prošle godine. Ćao. Otpevat ću. Šta da otpevam, dosta pesama. Voliš ti Coca-Colu? Volim, samo pjevaj i ništa drugo. Evo može pesma, samo malo, samo bliže. Idemo jednu crnogorsku za moju divnu Crnogoru. Ja sam letos bila u Herceg-Novom. S kim živiš? Sama. Ajde, kraljice, kako je to boja? Ovo je ljubičasta boja, evo, kao bubina od pred 20 godina. Idemo. Ugrijalo s Jasikovca sunce, zadrtalo Vasojevsko srce, posle mnogo proleća i ljeta, Ivana se kroz Berane šeta. Posle mnogo proleća i ljeta, dani se kroz Berane šeta. Eto, Ivana se kroz Berane šeta, aj Dani. Eto, Crna Gora te voli, volim ja nju, pozdrav iz Montenegra, pozdrav. To kraljice, to Lutko. Pa vi ste svi Crne Gore, jo, pozdrav iz Crne Gore, pozdrav. Ja sam letos bila u Herceg-Novom, jako je lep Herceg-Novi. Ranije sam bila i u Budvi, u Tiftu, tako lepi gradovi stvarno, u Podgorici isto. Dosta sam bila baš.
Volim ja Crnu Goru. Tamo su najlepši momci. Jako lepi. Iskreno. Kao Montenegro, sija Monte Carlo, da. Danas Montenegro, sutra Monte Carlo. Od Tine Ivanović. Tako je. Da. Dani, kada će ispuniš moju muzičku želju? Evo sada, samo da se sete više koje pesme. Jesi li bila u Nikšiću? U Nikšiću nisam. Evo, može pesma. Ima puno pesama. Jesi se sama farbala? Nisam se sama farbala. Drugarica me farbala. Drugarica. Pesma jedna, evo. Ima jedna pesma dobra, a ona je... Može Indira Radić, da li volite nju, da slušate, da čujem. Ima jedna njena stara hit, evo, za mog prijatelja koji traži muzičku želju. Osvetnica biću, slomit ću mu srce, sažalit će kad je ugrijalo sunce. Osvetnica biću, slomit ću mu srce, raspalit ću roštilj kad zapeče sunce. Eto, raspalit ću roštilj. U Pari zadrugu ne mogu, šta ima? Treba da pustiš kosu, bolje ti duže stoji. Hvala, leto, kad je bilo leto pa se ja ošišala, bilo mi vrućina, pustit ću. Kad je bila ove vrućine blesave ovo leto i skroz sam se ošišala na kratko. Kako vam se sviđa ovaj live? Moj live, evo. I on se javlja. Pitajte šta hoćete. Šta vi slušate ovih dana najviše? Što za Saraju? Može jedan pozdrav za Saraju Vučević? Može, pozdrav. A što mi to tražiš? Reci. Reci. Nije da mi se spavala, zevam. Ćao. Slušam Mariju na ovu pesmu. A koju Mariju Šerifović? Slušamo Eminema. Šta se najviše sluša u Crnoj Gori? Da čujem. Da li se sluša Karleuša? Da li se sluša Ceca? Ili se jede možda večeras cigareta? Ani, malo si se prehladio. Nisam se prehladila. Da, pesmu 11 prelepa je. Još malo pa se isključujem. Ako imate neka pitanja, postavljajte.
Danije ljubičasta. Evo da vas pozdravim malo da se i on uključi. Ćao, čao. Ima li ko šta još nešto da piti ili da ja malo prispavam? Da odmorim. Malo da spavam. Čovjek može da se tako lako uspava, kao mala beba, eto. Pričajte još šta imate, slobodno, slobodno. Slobodna sam kao ptica, slobodna, ne znam gde bi. Čini mi se, navikla sam da pripadam samo tebi. Slobodna sam kao ptica, slobodna, ne znam gde bi. Čini mi se, navikla sam da pripadam samo tebi. Eto. A ujutru na tvoj ću džip da zalepim svoj mali lili hip. Hajde, hajde, šta će ti džipi? Nije lako uvek se kiti, šta ti mogu kada si tako jak. Ti pališ ovaj gad i tako dalje, tako dalje. Ćao, ćao, ili spavaj. Spavaj. Kada će novi album? Do godine. Ti pališ ovaj grad. Palim. Dani, otpala mi kukavica od Cece. Neću te dužne pesme da pevam. Ja imam samo mrak. I baš jak. Pusti da budem ja. Pusti da. Tvoj privatni manijak, da. Da. Idi gledaj zadrugu. Ćao, ćao. I ovaj se moj drugar uspavao isto. Sad ću da ga teram da spava. Jer je više jadan zakunjao. Zakunjao. Dani je mala deka i treba je jedan deka. Kad će crvena bar kose, crvena sam bila i to vatreno crveno pre par godina. Ali ta boja više neće, jer sam je izgustirala. Sad sam evo ljubičasta. Možda ću drugi put da budem i zelena. Ili roza. Šalim se. Vratit ću se opet ja u moju plavu boju, bajhanu. Sad sam čisto malo ovako privremeno ljubičasta. Eto. Uspavat ću se. Uspavat ću. Dani je mala peka, Dani je mala peka. Svaki dan po kafićima, pijem kafu sa mladićima, po puticima vučem se, po 100 puta presvučem se. Svaki dan po kafićima, pijem kafu sa mladićima, po puticima vučem se, po 100 puta presvučem se.
O, baš je dobro biti ja, baš je dobro biti ja, ni sa kim se ne bih menjala, baš je dobro biti ja, o, baš je dobro biti ja, baš je dobro biti ja, i kad bi se opet rodila, ja bi opet bila ja, i tako dalje. Posto puta presvučem se, da. Eto, dragi moji, ovo je bilo uživo uključenje od Dani. Samo za vas. Vidimo se, može isključi aparate, kraljice. Isključi aparate, da, isključi aparate. Ostavljam te zadnji put, izlazim iz tajnosti. Predugo me kriješ ti od očiju javnosti. Ostavljam te zadnji put, izlazim iz tajnosti. Predugo me kriješ ti od očiju javnosti. I tako dalje. Eto, dragi moji, vidimo se sljedeće nedelje u isto vreme na istom mjestu. Hvala puno svima. Ćao.